Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje, ja sam Neša. Znamo se mi, mi vas znamo, čitamo vaš portal, upoznati smo ko ste i šta ste. Zato smo vas i pozvali da dođete ovde. Letka je prvo zvala, pa mi je posle rekla da, da se javim vam. Znamo, da, čuli smo se mi s njom. Da. Znamo da ste vas je zvala da dođete, evo, dobrodošli. Ja prvi put dolazim ovde. I kakav je, kakvi su utisci? Slava je. Da. Jeste, ja, da budem iskren, nisam došao na slavu, došao sam da radim. Ne, ne, pa ako, ako nešto ostane, probat ćemo na kraj. Problem, dočekat ćemo vas. Tako je. Tako da nije problem. Pasjač, selo koje je predivno, vidim na kakvom mestu, ali imam utisak da je malo zaboravljeno. Izumire, zaboravljeno. Totalno zaboravljeno. Ja sam Snajka 40 godine, znači živim u Pirotu, ali obožavam da dođem ovde. Jer je ovde nadmorska prelepo. Vi ste rođeni tu? Ja sam ovde rođen iznad, ona kuća gore je moje rodno mesto. Znači, ja sam tu rođen. I nadmorska visina je 850 metara, fantastično, sve je lepo. Ja volim tu da dođem uvek. Jedino to što, recimo, nas kolje put, prosto. Ja sam snimio šta je, pa ćemo to na kraju. Šta pasjač ima, šta nema? Ima dušu, ima prirodu, ima lepotu. Kažem nešto ja. Ajde. Pasjač ima mnogo nešto što druga sela nemaju. Ja ne znam, recimo ga, selo Pasjač ima negde oko 300 bravi što ovaca, što... U ovom trenutku? U ovom trenutku. To može se proveri, to ništa ni... Ići ću da proverim. Ni manje ljudi, ni više... Da, se izrazim prosto stoke. Dobro. Mislim, bravi tako. To recimo mladi ljudi. Da, da, mladi ljudi. Ja mislim da jedno selo koje ima 300 bravi zaslužuje bar osnovni put. Ništa drugo. Ovaca, šta ima još? Koza. Ima, pa da, ovaca. Koza. Evo sad mi vi dajete razglednicu, a ja posle tragom vaše priče idem da vidim. Vidjet ćete. Dok ne padne mrak. A posle toga što vi kažete, lepo potencirate na tom pitanju, i hvala vam, imamo recimo ga da se ljudi iz Beograda vraćaju i... Pa evo ja sam vidio ovamo, Beogradska tablica, Beogradska tablica, Beogradska tablica. Ima i gore. Koliko tablica nema u Pirotu, Beogradska? Jeste, ali vidit ćete kad odemo tamo da se nešto renovira, što... Kupuje se nove stvari, da se gravi. Od plevnje stare se pravi novo. I vidit ćete kad se napravi, bićete pozvani da vidite. Hoću. Ima ljudi zainteresovanih za seoski turizam, ali pitaju šta sve nudi selo, šta ima, ali prvo pitaju kakav je put. Dobro, struja ima, voda ima. Ima struja, voda ima. Česmu. Znači ima struja, ima, ali put. Čista planinska voda. Jeste. Suva planina. Pa Suva planina, Suva planina. To je deo Suve planine. Ja sam inače sa Stare planine. A, vi ste... Da, ja sam sa Stare planine, a došlo da si... Ja, to je ona pesma. Suva planina. Kako beš? Pa ja sam uspio da... Da, iz koje... Iz Rusovci sam ja. Iz Rusovci? Da. Samo da vam kažem. Ja sam uspio. Da, vi ste uspjeli da se ne naljute druge, ali za Rusovčanje kažu da su mnogo pametni, inteligenci. Pa ja, pa ja nisam žabe to... Jel tako? Pa kako ste uspeli preko Nešave da pređete na drugu stranu? Evo, gledajte sad vi, gledajte. Ljubav je čuda. Odavde gledate... Ljubav je čuda. Ljubav je čuda, jeste. Tako je. Šta još, put nema? Nema puta, pa... Zimi, kako je to zimi? Zimi je užas. Ne može da izađe doktor. Ne može da izađe niko. E, sad da vam kažem i za to, izvinite gospodine. Aha, ne, izvinite se gospođi. Ništa. Dobro, vi zajedno nastupate. Samo malo bliže da vas imamo oboje. Ja recimo ga, to je jedino što ja, pošto radim u stomatologiji, tako da oni znaju i sve, ali ovde nema recimo ga... Doktor. Doktor. Ne može da izađe. Bezbedili smo tamo... jednu prostoriju za ambulantu, kao za... Dobro. Ali nemamo ništa od toga, ne dolaze, zbog čega ne znamo i tako. Ko je najstariji tu čovjek? Domaćin. Pa ne, on ne. Ali on, ne, ko je ovde, ko živi tu? Pa Borko. Borko, ali on je pustio ovce. Evo, hoćete... Hajde, kad završimo, pa ćemo i Borka da vidimo. Hoćete li vidjeti Strazušku, najstariju? Ona je tu. Ona hoće. Da, dobro da završim s vama prvo. Hajde to, snabdevanje. Snabdevanje? Tu Pirotu? Pirot. Pali se auto i u Pirotu? Nema tu prodavnice, nema ni u Sinja glavu, nema ni ovde. Nigde. Tek u Rasnici, pa i tamo nema mnogo nešto posebno. Barečevik. Barečevik, da, ali mi ovde nemamo. Nema. Svaki deset, ako ovde ostaje, evo, ono staje tu celog leta.
svaki deseti dan mora da se jeda. Evo recimo da mi da i ovaj da gospodin tamo što je... I ova to dama njegova. Gospodin i gospodja. Ne, da, da, da. I gospodin i, ovaj pas. I gospodja, da. Dobro, ja sam mislio. On ima tu ribnjak, privatni ribnjak, ni to važno, ali on mora neko da dođe do njega. I hranu da donese. Da donese hranu, da. Tako je. Pošta? Pošta dolazi, redovno dolazi, ali... Pošta. Kako dolaze? Oni... Pa pošta dolazi. Motorom, ne može drugačije. Ne, motorom ne dolaze. Ili autom. A kažete mi, televizija? A televizija, ko pa zna ima. Kad je, pa ne znam kad je. Ja stvarno nisam tu stalno nešao. Imamo, imamo. Pitaću vas posle. A za telefon signal nikakav. Da, nema. Nema. Mora da izađemo gore ili da izađemo gore na brdo da bi se javili deci. Da vas ne pitam za internet. Ma kakav? Pa nema signal nema da se javimo kakav internet. Tu nema ništa, toga nema ništa. Nema ništa toga. Nema ništa. Šuma, pašnjaci, šuma voda. Šuma i pašnjak je odličan, fantastičan. Vazduh je idealan, ali mi smo u... A mi smo samo mnogo zaljubljeni u pasic pa dolazimo. Da, da. Nama ništa nije prepreka, samo put. Kakva je klima? Klima je idealna, 850 metara je nadmorska visina. Ja mislim da nema to lepše u Pirotskoj okolini gde je to idealno. Idealno. Dobro.